Stabilni, komple stabilni. Jel idu u školu? Nisu tu gdje treba da budu. Znači, oni nisu nama dobrodošli i svaka čast njima, oni se ponašaju korektno, fair, rade svoj deo posla, međutim, nemamo mi u njih ni poverenje, niti imamo sigurnost u njih. Krivi su naši i njihovi političari koji ne možu da se dogovore da nam omoguće miran život. Ne mogu. Nemaju oni nemaju rešenje. Ja. Došli su. Ovo bilo mirno mesto, bilo ekstra sad. Za 10 minuta dolazi, a mene sad je tu. Imaš semenke? Ima? Ovako na meru imam semenke, imam suncokret. Nije stanje kao što je bilo, čim tu se vrlima uniformisana lica sa naoružanjem, nije isto kao ranije. Međutim, ja konkretno očekujem se malo i nadam se da će se normalizuje stanje kao i što je bilo, da živimo svi u slavi lepo, da vlada razumevanje među ljudima, nije bitno na nacionalnost.